kancelata. Vuci jedu, vuci jedu, tako je. Tako, izvuci. Na biceps i rok. Tako, roka, broka. Miki, tako. Ispamelu, ispamelu. Tako je. Roka, roka. Samo rad, tako je. Bogu, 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 bogu. Glava u sredini, glava. Mihajlo, glava u sredini, prođe ga. Slušaj me, samo se digni i pucaj. Imam još 10, dajmo utisak.